osmehni se zdravo. Ima jedan dečak bole, srećan je kad jede slatkiša. Guta ih što god može više. Ovi beli se kutići, njegovi su zubići. On lomi, jede, gricka, grickalice slane. Ima jaku želju da pojede čokoladu belu. Al se bole prepao, zub ga je zaboleo i sav se preznojio. Ova nevaljala buba jako ga je ujela. Plače bole, jao, jao, da sam drugar dobar bio i čokoladu ponudio, sad bi i đole sa mnom urlao. Zubice pokvario, crnu tačku napravio. Eh, bole, bole, da si jeo jabuke i sveže voće, imao bi bele zube bez teškoće. Bole je od bola plakao, svaki zubić mu se pokvario i sve crne tačke napravio i kod zubara se uputio. Zubar je zube redom dirao, kao po klaviru kad je svirao. Zube je vukao, neke je lupao, zube je brusio, a neke kupao. Tako je divno i spretno radio, pa mu je sve zube popravio. Kvaran zubić boli jako, ne boj se, ima leka. Popravi ga zubar lako, pa je zubić dugog veka. Obećao bole zube da pere, obećao bole voće da jede. Sad bole priča svima, četkicu za zube da ima svako i da svoje zubiće pere lako. Puno puta treba zube prati, nemoj da te na to opominje mati. Zubnu pastu na četkicu stavi, pa zube trljaj levo, desno, gore, dole, to klizanje četkicom tvoji zubi vole. Zubići se peru lako i bez muke, zato svakog dana četkicu u ruke. Blistavost nek ima svako ljudsko biće, kada svakog dana operu zubiće. Kad budeš naučio tako zube prati, ni jedna crna tačka na njih neće stati. Kod zubara redovno na preglede idi, pa će svakom tvoj osmeh da se svidi. Osmehnite se, molim, tako vas sve volim. Zubiće svi imamo i njime se ponosimo.